svoje zone odgovornosti Vojska Srbije u potpunosti čuva bezbednost naše zemlje i svih naših građana. U kopnenoj zoni bezbednosti stanje je mirno, stabilno, nema ugrožavanja bezbednosti naših pripadnika, a u mirovnim misijama gde god su naši pripadnici, posebno se vodi računa na prvo mesto o bezbednosti svih naših pripadnika i možemo sa zadovoljstvom da konstatujemo da su u svim mirovnim misijama, da je situacija mirna, pod kontrolom, svi su zdravi, nema povređenih, misle na svoju zemlju i svima smo im i danas čestitali novu godinu i u ime njihovih porodica poželjeli sreću i naravno da nam se što pre vrati. Za Vojsku Srbije nema praznika, Vojska Srbije u svojoj zoni odgovornosti čuva našu zemlju, naš način života, naš mir. Stanje je mirno, redovno, život se odvija planski i organizovano.